na bilo i u lepu, malu srpsku Veneciju Knjaževaca. Volite koliko lepih devojaka ima i evo vlade plesne grupe Hani. Izvolite, gledamo vas. Ne kaže da siđe odatle. Kakav je to način vaša? Kakav kamerman? Kada vi slušate mene ili kamerman? Kakav kamerman? Kamerman digu ruku meni da nešto kaže, a ne vama. Šta vi znate kome on diže ruku? Koliko može da se digne ruku ovde ili šta ja znam? Pa evo, sedite. Ma ne bre, ne mogu. Sedite. Ne mogu da verujem da umjesto lepog završetka napravite sranje.